On je snimao, ja moram da kažem, to je čovek koji ima jednu od najlepših, najbogatijih biografija i neko koji je onako jedan... pa evo ja ne znam, ja ću samo reći da se on zove Petar Ilić Ćirilo, da je glumio u kultnim filmovima, da je čovek koji priča nekoliko jezika koje ja ne znam nikoga ko govori, da je neko ko je beogradsko dete, da je neko ko je snimao dokumentarne filmove, o njemu su se snimale emisije, on je reditelj, on je novinar, on je glumac, DJ, poznata gradska faca, radio i na RTS-u, B92, u Vajsu i mnoge druge medije. Glumio je nekoliko serija, osnovao je svoj rock band, iako je bio Skins ranije, jel tako, ali volio je grupu ABBA. Tako da je uvek bio onako, ali su ga svi voleli. I moj duboki naklon prema tome što ga je voleo i Milan Mladenović, jel tako? A ja ga volim zato što me zna od pre 20 godina kada sam počela da se bavim ovim poslom. Miranje, povučenje, navija za Crvenu zvezdu, a kaže za Ivana Marinkovića, nema jednu pohvalnu reč, u Elitu 8 ulazi kao slobodan, on je Petar Ilić Ćirilo! Marko! Petar Ilić iz Beograda, vizualni sam umetnik, televizijski reditelj, snimatelj, gde sam i radio voditelj. Navijem za Crvenu zvezdu. Pa imam neke scenarije za realitije koje bi posle izlaska ponudio kome treba. 10.000 razloga. Film miran i povučen, ali sam kao mali bio priličan divljak, tako da možda mi se to vrati. Mislim, volim diskusije, volim to, volim svađe. Mislim, mora mnogo para da napravite da biste obezbedili dete. Ja sam još kao mali odlučio da takve stvari ne radim, nego da se ja provodim i dokle mogu da se provodim. A što volim, život skup? Skup je bio. Evo, sad za mene je težak period, ali bili su periodi kad je bilo ovako. Volim da odem na žurku i eventualno da popijem do 3 dunje, to je, ali nisam to uradio 5 godina. Ja sam kao režiser bio radio reality, tako da ga poznajem, ali nikad ne znaš, mislim, ljudi koji su već prošli kroz to su sigurno bolji od mene u tome i za čast će oni kao klika da me skole. Ali bit će jaka sedmica. Da, ono što se desi u reality ostaje u reality, ali i zauvek na mreži. To je to, hvala vam. Evo, čemu.